da budu srećni i da više vremena provode sa svojom decom. Prvo zdravlje, sreću, više para. Šta drugo? Prvo zdravlje, ljubavi i neki sreće svuda prati. Osim zdravlja, znači zdravlje, sve, a u Nišu stvarno imaju i previše. Čak bi ja, ako treba i da im oduzmu malo, stvarno pa ne valja nikad imaš puno. Šta bi poželao Nišljama? Pa poželao bih i sebi, pre svega i svoje porodici i Nišljama i vama. Naravno sve najlepše, sreću, zdravlje, ljubav. I ono najbitnije, bolje društvo, neke nove ljude koji će da nas vode, ali to mislim da spada u domen naučne fantastike, ali dobro, naše da želimo, pa valjda će se ostvariti. Nove godine, ajde da ne bude kliše ono, pre svega zdravlja, ali manje stresa, lepše porodičnih odnosa i naravno da svako od nas u svom okruženju, u svojoj porodici doživi najlepše trenutke i svake godine sve lepše trenutke od prethodne godine. Nišlija bi mi poželeo, pa pre svega, dovoljno strpljenja za sve probleme nedaće koje eventualno mogu da uslede u sledećoj godini, a takođe puno zdravlja, sreće, radosti i svih onih stvari koje maltene nas kao Nišlija prate iz godine u godinu. Joj, Nišlijama želim puno zdravlja, sreće, ljubavi, čist vazduh, što je to aktuelno sada. I eto neka nova fabrika, još da se mladi eto, zaposli i budu tu u našem gradu. Nadam se da imamo bolji vazduh nego sada, jer je onako užasna situacija sad oko vazduha. Da vazduh bude bolje, da se popravi trotoare i sve drugo je fino, ali svaki put kad dođem gore i gore. Oprostite, ali i mene smeta što ova vaša blaga ima toliko divne kuće, vile, 100 godina, 200 godina sad, oni propadaju. Solitere se prave koje niko neće u svetu, a vi pustite to da propada, to ćete da se kajete. Oprostite, ali to je moje mišljenje.